od ovaj... Stan izbunila se. Pa skupine nekih ljudi. Mrtvačnice, mislim, ne znam. Groblja ovaj... Da su sahranjivani ovi... Ispod zemlje su to, ja mislim, tako nešto. Znao sam, ali ne mogu da se setim sada ovog puta. Rupe. Rupe ispod grada. Katakombe. I mnogo štrta. Katakombe su ono sklonište. U slučaju rata i tako. Možda ova naša zemlja. Šta mislite? Katakombe, pa ti neki đavoli đa. Ja mislim da je to to. Čemu? Kako da vam objasnim? Negde ste pa ne možete naći izlaz. Imate katakombe koje su za mrtvake, a imate žive katakombe koje su za žive. Znam, ne mogu da ti objasnim. Polne iskopine dole, po brdima, po Kalemegdanu, reč nega. Ako bi duboko razmislili o katakombama, možda i naša republika čitava. Ne, pojme, valjda. Đavoli, kakvi.